Naredni minuti jutarnjeg programa posvećujemo aktualnim projektima Evropskog centra za regionalni razvoj, a kroz razgovor sa našom gošćom u studiju, predsjednicom ovog udruženja, saznajemo više o istim. Dobro jutro, želimo Jeleni Marinković. Jelena, dobro jutro. U partnerstvu Panonske asocijacije za održivi regionalni razvoj, Evropski centar za regionalni razvoj, kreiran je projekat Prekinimo lanac. Kojom temom se bavi ovaj projekat? Tako je, dobro jutro pre svega svima vama u studiju. Hvala što ste me pozvali i svim vašim gledaocima dobro jutro. Hvala vama što ste izdvojili vreme. Nema na čemu. Vezano za projekat Prekinimo lanac, koji se implementira zahvalnošću i sufinansiranjem podrškom Ministarstva za brigu o porodici i demografiju, bavi se prevencijom porodičnog nasilja sa posebnim akcentom na nasilje prema ženama. Nažalost, svedoci smo danas da je nasilje u velikoj meri zastupljeno. Evo, čujemo u medijima uvek, nažalost, neke nove slučajeve. A šta je cilj projekta? Cilj projekta prvenstveno naš jeste da se podigne ta svest o štetnosti nasilja uopšte. I kroz naše aktivnosti nastojali smo pre svega da se bavimo tom prevencijom, jer nekako smatramo da je prevencija bolji korak u rešavanju ovog problema, jer kasno je kad se desi, naravno, postoje institucije koje se bave ovim problemom i u tom stepenu, ali hajde, mi smo krenuli da se bavimo nekako uzrokom i da pokušamo da spriječimo da to uopšte dođe. Tako da su naše projektne aktivnosti pre svega bile usmerene kroz javnu kampanju da se obraćamo javnosti, pre svega mladima, koristeći kanale komunikacije koji su njima prijemčivi, naravno to su društvene mreže, i kroz, kažem, glavnu kampanju sa javnim ličnostima koji su snimanjem kratkih videa dali svoj glas i podršku u tome da se vidi da prosto nasilje nije prihvatljivo u bilo u kom obliku. Ja se moram zahvaliti, Dejana, i vama, i vi ste bili tu naša podrška. Uvek. Tako je. I za sve one koji žele da vide kako izgleda sve to, ko nas je sve podržao, može na našem Instagram profilu Power NGO i EU Centar za razvoj da pogleda videa svih. Da, kakva je reakcija, s obzirom na to da ste rekli da hoćete mladima da se približite putem društvenih mreža, kako dobijete povratni efekt? Pa moram da kažem da su pozitivne reakcije. Imamo, da kažem, neformalnu komunikaciju sa njima gde kažu da, sjajna ideja. Nekako smatram da su još uvijek svi bojažljivi, da se plaše, da govore, da istupe o tome, da ne budu stigmatizovani, da ih neko pogrešno ne razume i kako god. Ali u svakom slučaju ovo je neki, da kažem, možda jedan od malih prvih koraka u tom pravcu, tako da svakako ćemo nastaviti i u tome. Akcija još uvijek traje. Ovim putem pozivam sve koji su zainteresovani da nam se pridruže, da nas podrže u tome, da daju svoj glas, jer prosto kad su javne ličnosti u pitanju, njihov glas se jače čuje nego nas ostalih. Da, i tema je zaista široka i interesuje me sada da li imate neke uvide od kada traje kampanja da je zaista došlo do ljudi do kojih bi trebalo da dođe i da li uopšte nasilnici mogu da prestanu da budu nasilnici? O tome će više biti govora na našoj večerašnjoj konferenciji koja je zakazana u 18 časova, online konferencija, gde će se upravo pričati na tu temu kako, da kažem, na neki bolji način možda pristupiti osobama koje su već ogrezle u nasilju. To su stručnjaci, psiholozi. Ja bi ovim putem i ujedno i predstavila naše govornice koje će biti večeras na konferenciji. To su Smiljana Grujić, psihološkinja, psihoterapeutkinja, šefica programa tima Fondacije Novak Đoković, zatim dr. Dragica Stanojlović, neuropsihijatar. Tu je i gospođa Vesna Radeka, osnivač i predsjednica udruženja Mesto za mene iz Novog Sada. Zatim Olivera Stepanović, porodično-pravna savjetnica u Centru za socijalni rad opštine Zvezdara. I Kristina Stanojević, to je samohrana majka dva dečaka, inače nekadašnja žrtva, nažalost, porodičnog nasilja. Oni će sa svim učesnicima u prvom onom delu, da kažem, izneti neke svoje zapažanja vezano za sve to, a kasnije će svi imati mogućnost da se uključe u diskusiju, daje svoje neke predloge, sugestije. Prosto svi zajedno u međusobnoj saradnji možemo da učinimo nešto više, jer uvek ćete dobiti nove predloge, sugestije kako treba, šta, jer teorija je jedna, a praksa druga. Možda neke uvide koje nismo imali do tada. Kako se dešava to u praksi. Evropski centar za regionalni razvoj također posvećen je i projektu Santa Maria della Salute. Osnovni cilj
tog projekta je stvaralaštvo žena sa sela. Na koji način je u planu da se njihov rad i kroz vaše delovanje promoviše? Pa evo ideja vezano za ovaj projekat Santa Maria della Salute, ja verujem da je svim našim gledalcima poznat ovaj naziv našeg divnog pesnika Laze Kostića. Projekat je imao prvenstveno cilj promociju ženskog stvaralaštva. I to ne samo u onom delu ručnih radova gde one mogu da izlažu kroz mini bazar koji će biti organizovan, znači svoje ručne radove, zimnicu, kolače, šta god one stvaraju svojim rukama. Također i one, da kažem, neki intelektualni deo gde smo organizovali jedno malo takmičenje u pesništvu gde su se prijavljivale pesnikinje sa svojim neobjavljenim pesmama. I zaista, da kažem, bio je težak izbor da odaberemo najbolju. Evo, ja ću ovog puta spomenuti dobitnicu prve nagrade, to je gospođa Bojana Jokić. Je Bojana obaveštena do sada o tom? Jeste, jeste. Pomislila sam da nije sad prvi put da je čula da je dobitnica. Ne, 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 obavestili smo je i bit će prisutna sa nama. Naime, manifestacija se održava u Krušadol selu i sedište organizacije. I sutra održava se od 16 do 20 časova. Sutra? Sutra, tako je subota, u dvorištu osnovne škole Dositej Obradović. Inače, projekat je podržan od strane Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, ali kada smo krenuli sa ovim projektom, imali smo jako veliku podršku i od strane opštine Irig, od javnih preduzeća, škole, zatim mesne zajednice i samih meštana Krušadol sela, tako da smo zaista oduševljeni njihovim saradnjom i evo, verujem da će sutra u tom periodu biti jako lepo druženje. Obezbedili smo tezge za 20 izlagača gde će žene, ali i oni koji ukućani njihovi, znači ne moraju biti samo žene koje će biti tu za prodaju, pokazati šta umeju. Naše pobednice će recitovati svoje stihove, a ceo tu manifestaciju će uveličati i kulturno-umetničko društvo Jedinstvo iz Maradika, gde će deca sa folklorom nastupiti. Tu smo također u saradnji sa školom organizovali i literarni konkurs gde su deca crtala i jako su divni radovi. Svi koji dođu, evo, ujedno poziv svima da dođu, dobrodošli su, da se lepo zabavimo i provedemo u tih par sati uz muzički program. Imaćete jedno lepo popodne u Krušedolu sutra. Hvala vam mnogo na svim ovim informacijama i uvek ste dobrodošli kada imate neke teme koje se tiču svih nas da predstavimo. Hvala i vam još jednom pozdrav.